Nalazimo se u kući scenarija Narodne biblioteke dr. Dušan Radić. Gost serijala Film i književnost je književni istoričar, esejista, pisac, redovni profesor Univerziteta u Novom Sadu, dr. Sava Damjanov. Nedavno se, tačnije pre 10 godina, u službenom glasniku pojavilo petoknjižje Save Damjanova Srpska književnost iskosa, koja sadrži sabrane književno-istorijske i teorijske eseje i studije, a od 2018. godine izdavačka kuća Agora objavljuje izabrana prozna dela Save Damjanova, pa tako kao prva knjiga se pojavio Savin prvi postmodernistički roman Istraživanje savršenstva. Kao druga knjiga pojavilo se Savino polivalentno delo Kolači, obmane i nonsensi, a treći tom sadrži dve zbirke priča Save Damjanova, u pitanju su Pričke i Remek Delca. Pre 3 nedelje pojavila se i četvrta knjiga izabranih proznih dela Save Damjanova koja obuhvata 2 romana, tačnije roman Istoriju kao apokrif i zbirku priča Porno liturgije arhijepiskopa Save. Pa ja sam zapravo i pristao na ideju da mi se objave izabrani, po najpre izabrani eseji, mada sam imao i ranije eseji književno-istorijske, ovo što ste pomenuli u službenom glasniku, Damjanova petoknjižja, Damjanova srpska književnost iskosa, mada sam i ranije imao ponude, pošto neke knjige ili neki tekstovi prosto su rasuti po časopisima ili se više ne mogu naći, čak i na Limundu, Kuplindu i takvim sajtovima, pa da se obnove. Ja sam se tome opirao jer sam smatrao da još uvek sam, kako da kažem, u fazonu stvaranja, istraživanja i tako dalje. Isto je bilo i sa prozom. Neke moje rane knjige, konkretno Istraživanje savršenstva, koja je prvo izdanje 1983. u Knjižnoj novodeli Srbiji, to više nisi mogao da nađeš, osim u nekim javnim bibliotekama i tako. A tako da su izdavači želeli da naprave neki reprint i to. Ja sam se opet tome opirao jer sam smatrao još uvek ono što bi se reklo work in progress, delo u nastajanju, još uvek stvaram i svoje prozne radove, bio sam u fazi pisanja i zaista novih ideja pun, kao što sam i u fazi i u ovom drugom aspektu književno-istorijskom, eseističkom, takođe imao neka polja koja sam otkrivao, istraživao, pisao njima i tako. Pristala sam u stvari i napravio prvo dogovor sa književnom glasnikom kad sam naslutio da se polako ta polja novih stvari za mene zatvaraju, da više nemam neke izazove koje bih ja želeo u nekim ozbiljnim celinama da zatvorim kao eseista i književni istoričar. A kada je proza u pitanju, 2014. je izašao moj roman Itika, Europolitika et Vuk, za koji sam ja potpuno svesno i autopoetički potpuno, kako da kažem, imao jasan doživljaj da je to moja Labudova pesma, da je to moje orfičko zaveštanje, da je to neka sinteza maltene svega što sam do tad radio u književnosti, pre svega u prozi, ali boga mi i u istoriji književnosti. I tad sam u raznim intervjuima, jer taj roman je privukao veliku pažnju i imao jako puno prikaza intervjua povodom njega i tako, ja rekao da je to zapravo moj poslednji roman i da sam ja zapravo sa njim završio svoj beletristički putešestvije kroz neizrecivo. Zašto? Zato što sam ja uvek pripadao onoj vrsti, možda najređoj, a u srpskoj književnosti gotovo raritetnoj,
pisaca ili književnih istoričara koji su pisali ne iz profesionalnih pobuda, zato što sad treba svake godine ili svake dve godine objaviti knjigu pa biti prisutan u medijima na književnim večerima, nego samo kad sam imao nešto da kažem. U trenutku kad sam osetio da nemam šta novo da kažem, da nemam šta da kažem, a da ne bi bilo sad prepričavanje ili parafraziranje onoga što sam već ranije napisao u bilo kojem od domena mojih delatnosti, ja sam rekao, ok, tu je kraj. I onda sam vrlo često, i to ću i sad ponoviti, u nekim intervjuima, na nekim književnim večerima, kad su ljudi sa nevericom pitali, ali to gotovo da nije bilo u srpskoj književnosti pisca koji je na vrhuncu karijere se odrekao daljeg pisanja, a da to nije bio neki gest ogorčenja kao Miljković ili šta ja znam, koji je bio tad mnogo mlađi kad se odrekao i nakon umra nego što sam ja imao te 2014. 15. godina. Ali ja sam rekao da to, da prosto govoreći, parafrazirao sam jedan film koji jako volim, Gorka Mesečina, Romana Polanskog, gde ima jedan dijalog o ljubavi, a ja sam, kao što sam malo pre i rekao, nikad nisam pisao iz profesionalnih razloga, nego književnost je bila moja ljubav. Znači, ako sam imao nešto novo da kažem, ja sam je strastno volao i pisao sam iz strasti, iz ljubavi, a to znači da ako sam stvarno imao nešto da kažem, a ne da sad se ja tek tako iz reda radi pišem. Prema tome, u filmu Romana Polanskog, dakle, to sam zloupotrebio, nek me oprosti Roman Polanski za to, ima jedan dijalog gde kaže, razgovaraju o ljubavi i jedan stariji, iskusniji junak, dakle, ja, kao pisac 2014. 15. kaže ovom mlađom, kada ljubavnici dođu do vrha, treba da stanu, jer posle toga sledi samo neminovni pad. Ja sam osetio da sam došao do vrha, tu negde, i kao prozni pisac, i kao eseista, književni istoričar, i da posle toga mogu ići samo nizbrdo, a zašto bih išao nizbrdo, kakav god taj vrh bio, i kako god ga jednog dana književna istorija i srpska kultura procenili, ali osetio sam nekom intuicijom da dalje ne može. I upravo sam takođe, pošto se poslednji roman koji sam objavio zove baš tako Itika, aeropolitika et vuk, još jednu stvar koji često u tim javnim nastupima, kad su opet sa nevericom, jer to je za srpsku kulturu netipično da se neki, ne samo umetnik, nego i sportista povuče kada je na samom vrhu, rekao, ali divlji vukovi umiru sami. Vuk kada oseti da mu je kraj, šta on radi? On se povuče iz čopora ili tako, ode negde u divljinu šume i bukvalno umire sam. Znači, ja sam osetio ne da mi je životni kraj, evo, prošlo je 6 godina, pa sam još uvek, hvala Bogu, živ, ali da je to negde kraj onoga što imam da kažem. Ja mogu da pišem i dan danas, i ako treba tu i tamo neku sitnicu, mogu da napišem, ali ja to ne smatram ozbiljno i ništa od toga ne bi više zaokruživao u knjigu. Po jednoj vašoj priči iz zbirke Porno liturgija arhijepiskopa Save snimljen je film. Možete li nam nešto reći i o priči i o filmu? Pa priča je u stvari, nosi jedan naravno iracionalan naslov koji treba da zavede čitaoca na krivi trag, bajka o čoveku i ženi, a u stvari je priča o potrazi za identitetom. Jedan mladi kritičar koji je pisao o ne o knjizi, nego jednom delu mog opusa, gde ga je baš interesovala to pitanje identiteta kod mene, jer ja sam jako često menjao i načine potpisivanja svojih knjiga, ili sam uvodio sebe pod raznim imenima, pod svojim pravim imenom ili po pseudonimama, kao junaka priča. I kad je on govorio o toj nekoj krizi identiteta umetnika s kraja 20. i početka, ili krizi, ili traganju za identitetom, bolje reći, ne krizi u lošem smislu. Dakle, on je nabrojao da se u toj priči pojavljuje preko 100
likova, zapravo, i to su uglavnom poznati likovi iz umetničkog, popularno-kulturnog, političkog, istorijskog miljeja, savremeni, nekadašnji i tako dalje. I onda je rekao da je to stvarno neverovatno kako u formi jedne kratke priče to teče dobro, ne znam, počinje recimo čovjek se zvao Alonzo Donatien Marquis de Sade, ali je pod imenom Karl Marx objavljivao svoju prozu pa su ga zato zvali François Rabelais, na primer. I sad naravno jedan dobar reditelj kao što je Srđan Radaković koji radi animirane filmove, ne klasične igrane, je naravno mogao, za njega je to bila idealna građa. I on je onda zaista od toga napravio jedan, da kažemo, kratki film od 20-ak minuta. Film je jako lepo primljen i ovde, ali išao i na neke festivale, a Napolj je isto lepo primljen, gde je on vrlo lepo tu dinamiku promene identitete i likova koristio, da tako kažem, seckajući, montirajući razne animacije, arhivske materijale, prosto idealno za jednoga čovjeka koji tu tehniku zna, a ja naravno tu tehniku ne znam, znate, ono, jer on je sedeo za kompjuterom, vadio, ne znam, Čičelinu iz nekog porno zvezdu Čičelinu, ili Aliju Izetbegovića, ili Miškovića, ili nemam pojma, iz nekih i onda je od toga napravio jedan, da tako kažemo, tehnikom montaže, jednu izvanrednu priču koja je po meni, ja sam to rekao više puta, jedan put se sećam i mislim da sam, jedan put sam siguran i kada, baš na promociji knjige u Kragujevcu, ovde u blizini, da, pošto sam uvek u to vreme prvo puštao film, nisam ništa čitao, kao što obično pisci nešto čitaju pre knjižene večeri, nego pustim taj film, pa onda pričam ovako sa voditeljem i kad je taj film bio pušten, ja sam, tako je bila atmosfera u Studentskom kulturnom centru u Kragujevcu i publika je prepunjen bio Studentski kulturni centar i tako reagovala da sam ja ponesen tom atmosferom, ali to je istina, ja zaista tako im mislim, rekao, pa ja sad nema više šta da kažem, ovaj film je bolji od priče, to je nad priča, jeste da je priča bila građa, ali više bih volao da sam napravio ovaj film, pokazuje mi, jer je tu stajalo platno, išlo je na platno, nego da sam napisao samo priču. Eto. Nedavno je preminuo Boško Ruđinčanin, čovjek koji je osnovao i uređivao čuveni časopis Zamak kulture. Između ostalih studija, Zamak kulture je objavio i čuvenu antologiju fantastike Bože Vukadinovića. Koliko je ta knjiga uticala na vas? Pa to je prva antologija srpske fantastike koja se uopšte pojavila. Bože Vukadinović, nažalost, nije stigao da je do kraja završio, jer je tragično poginuo mladu u saobraćajnoj nesreći, i to baš igrom slučaja, eto šta je sudbina, vraćao se iz Novog Sada, gde je proučavao Koderove rukopise. Znači, Bože Vukadinovića nikad nisam upoznao, ja sam tad bio klinac, ali me je dvostruko spojila sudbina sa njim. Prvo, ja sam magistrirao kod Milorada Pavića na fantastici, to prvi u tadašnjoj ex-Jugoslaviji. To je knjiga Potonja, koreni moderne srpske fantastike, naravno prerađena iz 80-ih. A doktorirao sam isto kod Pavića na Koderi, isto prvi u Jugoslaviji, a Božo Vukadinović je, znači, u to vreme završavao baš za Zamak kulture tu antologiju, da kažemo, umivao ju je da se objavi kao knjiga, dopunjavao nekim pričama i proučavao Koderove rukopise koje on otkrio i bio fasciniran njima. I poginuo je vraćajući se iz rukopisnog odelenja. Zamak kulture sam po sebi za mene je bio, ne samo zbog ove antologije, on je imao još nekoliko vrlo ozbiljnih studija, imao je on mnogo više, ali koje su za mene bile pravo otkriće. Naprimer, kao što je Gradac, recimo, u Čačku imao neke temate časopisa koje su u stvari knjige. Tako i Zamak kulture imao i Boško Ruđinčanin je tu imao veliku misiju, jer je to su zaista, to nije bio izdavač, kao što znate, koji je mnogo knjiga objavljivao godišnje, ali su sve bile negde reprezentativne. Tako i ova Bože Vukadinovića antologija, koja je zaista i dan danas sa svim rupama zbog toga što on nije stigao čovjek da je završi, ali ona je ipak jedan pionirski početak, tek posle su došle druge antologije, ne znam, Palavestrina,
krajem 80-ih, pa onda je došla moja iz 90-ih, postmoderna, i mi sad imate koliko hoćete raznih antologija i science fiction, srpski i ovo i ono, ali je Zano kulture po meni imao ogromnu misiju tih 80-ih kao izdavač, i malo ranije i malo kasnije, ali 80-ih po meni je to zlatno doba bilo, kad je nekoliko jako značajnih. Evo recimo, da budem pošten, recimo Anđama moderni Mefisto je meni skrenula pažnju na jedan nepoznat roman, po meni najbolji Ćosića romana, to je Bajka. Da. Po meni najbolji u smislu najmoderniji. Najmoderniji. Za 21. Da. Vek. Knjiga sadrži odličan uvod u fantastiku. Da. Ali recimo, na primer, pre te studije Anđama moderni Mefisto, koju je objavio baš Zano kulture, nisam što znao, niti mi je padlo na pamet da je Ćosić mogao tako nešto napisati, kad sam ga u školi učio te daleko je sunce, te deobe, te korene, mislim, da. Niko nije ni pominjao ovo. Da. Koliko je film uticao na književnost? Mislite generalno? Generalno, da. Pa ja mislim da je to sam negde i napisao, možda ne jedan put, možda se negde provlačilo kroz neke moje eseje o nekim piscima ili o postmodernizmu ili tako, ali generalno moja ideja, ja to i na predavanjima studentima pričam vrlo često, da je najveći uticaj koji je književnost, odnosno najveća simbioza koju su dve umetnosti u 20. veku imali, to su film i književnost. Mislim da je taj uticaj kao u spojenim sudovima bio međusobni. Mi manje je istraživano koliko je zapravo književnost ne samo u formi scenarija, nego u formi nekakvih sinopsisa u onim prvim nemim filmovima uticala, ne mislim konkretno sad neki pisci tipa Prusta, Tolstoja, nego nešto što je neko književni predložak, kogod ga napisao neki anonimni autor, na nekog reditelja i tako dalje, mnogo je više proučavana kontrarelacija od ruskih formalista koji su utvrdili da tehnika montaže koju moderna proza, avangardna 20. veka potiče iz filma i tako, ali definitivno, kao što je recimo u renesansi ili kasnije slikarstvo i književnost su bili u simbiozi, pa vi imate jako puno pisaca i naših i stranih koji su i slikari i pisci, ili slikara koji su i pisci, e sad vi imate jako puno reditelja koji se bave i književnošću, ili obrnuto, evo, od Žike Pavlovića kod nas do Sorrentina ili, ne znam, Pazolinija, mogli bi sad da navodimo jednu ogromnu plejadu, Šijana, mislim, da. Koliko hoćete, mislim, ali generalno mislim da su književnost i film se nekako sretno našli u 20. veku, naravno, film jeste umetnost 20. veka, ali književnost je upravo, pošto je početkom 20. veka ušla u, nakon romantizma, realizma, u neke vode modernizma, avangarde, film je poslužio idealno i bio je mnogo bolji, kako da kažem, kao izvor, kao inspiracija ili kao neki međusobni uticaj, nego, na primjer, slikarstvo, muzika i tako. Oni su mnogo statičniji, film je dinamičniji i mnogo više odgovara duhu avangarde i modernizma. Posebno kad pogledate one rane filmove, recimo, ja kad pogledam sada, nedavno izašla knjiga Bojana Jovića, Avangardni mit Chaplin, briljantna knjiga, i sad vi kad pogledate Chaplina, i sve mi možemo, sad jedan profesionalni reditelj bi rekao, to je loša tehnika snimanja, to njegovo geganje, sve ti kratki rezovi, to su sve kratki filmovi, sve dok Chaplin počne nije snimao dugo, ali to je jedna dinamika, nalik upravo onim avangardnim, dadaističkim, čemu hoćete, nadrealističkim, zaumnim varijantama. Tako da je to prosto prirodna simbioza bila. Koji su vaši omiljeni filmovi rađeni po književnim delima? Pa tu ima nekoliko, mada realno, mislim da je klasična varijanta da se neko književno delo prenese na film težak, nezahvalan i retko kad uspeo posao.
Jedino ako to bude kao u slučaju meni jednog omiljenog reditelja, a inače, pošto nije previše komercijalan, odnosno ima jedan film koji je komercijalan, to mu je jedan od prvih filmova, ali inače ono što bi se reklo art, što je meni smešno, to je to nazvam, ali art kao filmove radi, to je Peter Greenaway, engleski reditelj. Naprimer, on je uradio recimo Šekspirovu Buru, ali on je to koristio praktično, faktički Šekspirovu Buru kao građu, to je nadfilm. Vi ćete prepoznati neke motive iz Bure, ali to je, mislim, jedna priča koja nadilazi, neću da kažem u smislu kvaliteta, Buru kao predložak. Međutim, ja mislim da je generalno spoj filma i književnosti najbolji kada neki darovit pisac piše scenario ili kada je recimo sam reditelj isto tako pisac, pa sad smo pomenuli neka. Ja ću reći jedan primer, na primjer jedan od mojih kult filmova je Wendersovo Nebo nad Berlinom. Recimo, njegov scenarista je, što se zna, Peter Handke. Međutim, meni je trebalo da barem tri puta pogledam film da bi shvatio šta je Handke koristio kao predložak. On je koristio poslanicu u Korinćanima apostola Pavla II, onu čuvenu himnu ljubavi, gde počinje film kad je dete bilo dete. To je, jer meni je to delovalo kad sam gledao film prvi put, drugi put, naravno ponela me i ona muzika sa čelom, ali delovalo mi je poznato da bi tek negde treći, četvrti put ja shvatio da je Handke iskoristio tu poslanicu, naravno negde ju je i citirao neke delove njene, jer ona je kratka, praktično da od nje napravi scenario, jer to jeste himna ljubavi, a rekao bih da je i sam film Nebo nad Berlinom jedna himna ljubavi, to jest priča o palom anđelu, ali ne pada on zbog zla, nego zbog ljubavi prema onoj ženi koja je neslučajno artista, cirkuski umetnik i tako. Prema tome, rekao bih da su to najbolji primeri, mnogo su bolji takvi primeri nego da je recimo sad Wender uzeo neki Handkeov roman, pa ga, ovakve simbioze su, dakle, mnogo uspešnije, izuzimajući, kažem, reditelje tipa Greenawaya i takve, koji odu nekim svojim putem, koji je potpuno deseti i koji nema veze sa predloškom samim. Da li je scenario za vas umetničko delo ili samo plan izrede filmskog komada? Zavisi od scenarija. Vi imate opet isto, to je kao da ste me, na primjer, pitali da li je film ili da li je roman umetničko delo. Ja ću vam nabrojati jako puno romana ili filmova koji uopšte nisu umetnost, nego neki treš. Da. Prema tome, najbolji scenariji su mogli da žive u nekoj formi, da li baš kao scenarij ili da se prebaci u romanesku formu i mimo filma, ali po meni umetnost scenarija, čak i kad bismo zanemarili ovo što sam sad rekao, samo po sebi, dakle, primenjeno, pisano da bi se film radio, je vrhunska umetnost i nije slučajno što sada na kursevima kreativnog pisanja i po svetu, a evo i kod nas, ja sam i moj kolega Ivane Grišorac, sadašnji predsednik Matice Srpske, pesnik, smo prvi takođe pokrenuli u Srbiji još 2000-te kurs kreativnog pisanja, ali ne slobodan, nego u okviru univerziteta, u okviru, znači da je izborni, ali obavezan izborni. Znači ako ga izabereš, onda od tri moraš izabrati dva. Jedan je kreativno pisanje i mi smo krenuli sa poezijom i prozom, ali to se sad razgranalo tako da mi imamo interaktivnu fikciju, recimo scenarija za video igrice, što je apsolutno jedna umetnost 21. veka, klasičan scenarijo, svačeg tu ima. Tako da ja mislim da scenarijo po sebi je stvar ipak jednog vrhunskog talenta i vrhunske umetnosti, ne bi bilo dobrih i velikih filmova bez velikih, umetnički velikih scenarija. Hvala vam najlepše na razgovoru. Hvala i vama, bilo mi uživanje, pričamo.
Thank you.